Dobar dan, poštovani gledalci. Lice nacije u 12, radio televizije Pančevo, standardan termin, treća sezona i moj, a i vaš današnji gost je profesor dr. Srđan Bogosavljević. Profesore, dobrodošli kod mene u program. Bolje vas našao, dobar dan. Za razliku od prošlog gostovanja, to je bilo pre nekih godinu, godinu nešto jače. Danas pre onih izbora. Danas ste bez maske. Da. Dobra stvar. Tako da je statistika negde dobro pokazala da će i ova pandemija, iako još traje, da može da joj bude kraj. Premda slušamo sad iz Šangaja, iz Pekinga, zatvoreni su i tako dalje. Kako sad sa malim otlonom gledate na ove protekle dve godine, neki kažu godine koje su pojeli skakavci ili već kako ćemo da krstimo? Kako vam izgleda? Kad se pogleda da su godine koje je pojela pandemija, za Srbiju nisu bile tako loše, ekonomski gledano. U odnosu na ceo svet se relativno dobro izvukla. Prosto pogledajte sve ekonomske parametre i oni su dosta dobri. Naravno, bili bi možda bolji da manje bismo nadoknadili gubitka. Verovatno, u tom smislu, takmičarski gledano, mi smo nadoknadili dosta gubitka sa dobrim prolaskom kroz pandemiju. Verovatno bi bio veći razmak i da između nas i razvijenih, da su i oni, da nije bilo pandemije. Međutim, ta pandemija je pomerila malo svest, pomerila nam je poglede na stvari. S druge strane, poprilično je promenila radne nekakve običaje. Jako mnogo se sad troši vreme na online sastanke. Tu su nešto i uštedelo. Tu se sve štedi, putuje se manje. Što ne znam da li je koliko dobro za ljude koji treba putuje, ali u svakom slučaju putuje se manje. Da, tu su sad Zoomovi, tu su Skype-ovi, čuda. Da, jako mnogo toga. Ja znam i u Ipsosu jedan deo ljudi, dobar deo ove pandemije nije uopšte dolazio na posao. U celom Ipsosu, u svetskom, Ipsos je veliki, jako je 20.000 zaposlenih ljudi i ima ljudi po nekim državama koji još uvek ne viđaju nikoga, nego žive u tom virtualnom svetu. I pokazalo se može da se radi. Ne znam koliko je to zdravo za psihu, ali može da se radi na ovaj način. Međutim, kad uzmete šta je pandemija uradila, sve zajedno je se pokazalo mnogo manje nego što je ukrajinska kriza napravila. I svetu i nama. Ukrajinska kriza je ekonomski gledano neuporedivo veći šok nego što je bila pandemija. Strah od pandemije i dalje postoji. Strah od, očigledno, da ćemo ući uskoro u fazu nekog novog jakog gripa. Imaćemo ga, nećemo se rešiti. Tako je, živećemo sa tim. Ali život sa COVID-om postaje sve normalniji i normalniji. Život sa ukrajinskom krizom ne postaje normalan. Ja vam malo prema što smo ušli u studio, rekoh jednu stvar, noćas razmišljam malo kako da otvorim emisiju i logiciram i kažem, kad god vidimo vaš lik na ekranu, on je asocijacija na izbore. I onda sam odlučio da ova emisija bude u nekoliko drugačije, da vas malo drugačije oživim, kako mi to znamo da kažemo. Zašto ste mi rekli kad sam vas zvao pre nekoliko dana i kad smo se čuli prvi put vezano za današnje gostovanje, Marko, mnogo me je u medijima? Pa, znate šta, ja sam, i to sam rekao, ja sam uglavnom kad se predstavljam, mogu se predstavljati šta sam sve bio, ne šta jesam. Sad sam samo penzioner, tako da sve ostalo je... Formalno, a zapravo? Ostao sam u mnogim projektima, u mnogim poslovima sam ostao. A to što je mnogo u medijima, generalno je ta stvar oko izbora. Ipsos, koji sam svojedobno pokrenuo, potom pridružio se kao strategic marketing, pridružio se Ipsosu u svetskom, koje Ipsos svetski je broj 2 kao individualna kompanija, broj 3 kao grupacija, ali broj 1 u anketnim istraživanjima i apsolutni broj 1 u društvenim istraživanjima. To je ogromna firma, svašta se tu dešava i kad pogledate javna mijenja u strukturi prihoda Beogradskoj kancelarije, to je 3-5% svega. Stalno se priča kao 700 istraživanja rade za Vučića. Ne radi se 700 istraživanja za Vučića, 700 istraživanja se ukupno radi. Statistika radi 400, mi radimo 700. Ali javno mnjenje je, kažem, 3-5% i manje više 100% problema.
svi problemi pristaću iz javnog mnjenja, tako da rado ću pričati o drugim stvarima, ne o javnom mnjenju. Naravno, naravno, to i želimo u ovoj emisiji. I s druge strane, pošto statistički modeli i matematički modeli mogu da prave neke životne projekcije, koliko je zapravo dobro na neki način u tim egzaktnim pokazateljima ili u relativnim znati budućnost? Zato šta, u svakim pokazateljima je značajno velike stvari znati budućnost. Neke budućnosti su, donose bogatstvo koje ih dobro predvidete, ali neke budućnosti, predviđene budućnosti donose spas. Ja ne znam koliko već godina unazad, u svim prezentacijama, sigurno 20 godina, vučem te priče o populacionoj katastrofi, da idemo ka tome, to pre 15 godina smo pričali, ima jedna sjajna knjiga koju je Ipsos izdao o praznoj planeti. Mi smo došli u situaciju da više nema nikakve šanse da se projekcija Ujedinjenih nacija od 9 milijardi stanovnika ostvari, nego će stanovništvo padati. Od sredine ovog veka će padati, neće biti više. Sad trenutno raste samo u Africi i delu Azije. Ni svuda pada. Imate jedan masovni pokret ka gradovima. Dakle, negde oko 18 miliona godišnje se useli u gradove. Znači, to nije naš izum odavde. Ne, ne. To je, mi jesmo jedni od gorih. U tom smislu, fertilitet, stopa fertiliteta je oko 1,5. Potrebno je, da samo objasnim, potrebno je 2,1 deteta po ženi da bi se obnovilo stanovništvo. Mi imamo oko 1,5. Znači, mi gubimo u proseku oko 40-50 hiljada stanovnika godišnje samo po tom osnovu, plus negativni priraštaj. Negativni prirodni priraštaj. 70 hiljada u prošloj godini, 50 hiljada u pretpostavljam, govorim za okružene brojke. Prosek je negde preko 40 hiljada za poslednjih 11 godina. Dakle, vidjet ćemo sad, popis će pokazati dramatičan pad, ali će taj pad biti i veći nego što ga vidimo po tom prirodnom priraštaju, jer imamo migracije. Mi, na nesreću, nismo u Evropskoj uniji, na sreću po naš saldo po stanovništva. Jer Hrvatska gubi 70-75 hiljada po osnovu migracije. Mi ne gubimo, teže odlaze. Rumunija, Bugarska i tako dalje. Imate da vam, jer sada je radna snaga postala ključni problem. Nije novac, nisu tehnologije, neko će da radi. Kvalifikovana radna snaga. I nekvalifikovana. 1.300.000 ljudi radnih mesta se otvori u Nemačkoj godišnji. Za strance. Znači, uvoz radne snage u Nemačkoj je oko 1.300.000. Oko 1.200.000 je Kanada i Amerika. Treba to popuniti. 600-700.000 su vam Francuska i Britanija. Dakle, te bogate zemlje mogu da uvoze radne snage. Rusija je uvozila radnu snagu. Dakle, evo, mi sad znamo, vi kad pođete malo po građevinskim tim mestima gde se nešto radi, čujete razne jezike. I mi uvozimo nešto, ali nismo dovoljno atraktivni. Znamo vrlo dobro šta se dešava sa ljudi koji posećaju restorane, znaju, kelnera nema, kuvara nema, oni odlaze na nekog drugog. Dakle, jedan fantastičan problem. Kažu čak da je određen broj, ne znam tačno da sad ne licitiram, beogradskih taksista otišao u Nemačku da vozi. Pa sigurno. Skoro sam čekao taksi u Beogradu. Ne možete ga dobiti. 45 minuta sam ga čekao. Broj taksi u Beogradu, registrovan broj taksi u Beogradu veći nego na Manhattanu, ali ih nema više. Ima ta njihova registracija, možda neko vozi taj auto sa TH brojem, ali nema taksiste koji operiše. Dakle, prosto nestašica radne snage će obeležava poslednjih 10 godina i obeležit će sigurno naredni period, jer koliko god da se robotizuju firme, toliko industrija zabave, industrija usluga raste. Tako je. I sve više i više potrebno radne snage. Tu sad dolazi od vas do Pančeva, ja sam video hiljade automobila u halama pored puta. Dakle, mobilniji su ljudi, lakše se kreću, ali ih nema. Ne možete nađeti. Tako da, mislim da je to jedna od stvari koja će obeležiti, obeležava već i obeležit će i naredni period. To što, šta se dešava, pomenuo sam odlazak ka gradovima. Vama se zapravo početak rađanja, zbog toga što ljudi sve više i više žive u gradovima, jako pomera. Selo je sve predeterminisano, tačno zna šta će da radi u životu kad ostane na selu. Sa buđenjem dana, buđenjem organizma, tako je. Tako da počinje rano rađanje sa gradom,
nema više nikakve sigurnosti. Mora neka obuka, neko obrazovanje, neko vreme. Tako da se prvo rađanje pomera za po 10 godina. I onda, naravno, više nije lako doseći tu cifru od 2,5 deteta. U krajnjoj, Kina više ne može. Kina, projekcije su, jedno od tih projekcijnih modela, kaže će Kina izgubiti do kraja veka 500 miliona ljudi. O tome sam pričao i sa ministrom Dmitrovićem, sa Slavicom Đukić-Dejanović, kada su sedeli na vašem mestu, sa Milošem Vučevićem, jer zapravo po tom trendu o kom ste vi sad govorili, zapravo je drugo dete, da kažem, po znacima navoda, problem. Ne rađa se drugo dete. Da, da, da. Tako da, mislim da i tu postoji neki model kako da se prepiše iz zemalja koje su imale neki sličan problem, tehnika. A s druge strane, dali ste mi odličan šlagvort. Čitam pre nekoliko meseci da u vidu neke preporuke ili razmišljaja, ne znam nija više, kao u Nemačkoj, Švedskoj, se stimulišu jednočlana domaćinstva. Ne treba rađati decu ili karikira malo, ali znate, neke stvari koje su kao oksimoron, kao... Kao prvo, mi već sada živimo u društvu u kome je 44, bar prema poslednjem popisu, 44% domaćinstva jednočlano ili dvočlano. Što je skandal, priznaćete. A to su pritom masovno staračka domaćinstva. Masovno su staračka domaćinstva, stopa doživljenja nam je sve veća, prosečna starost nam je sve veća, dakle to nije problem. Ono što si rekli, se prepiše model. Nema modela. Postoje dve oblasti u kojima nema uspešnog modela. Jedan je podsticaj rađanja ili podsticaj rasta stanovništva. Niko nije uspeo. Šveđani su potrošili, Norvežani su postavili ogromne novce na to. I nisu, Bog zna šta, uspeli. Rusi su imali isto strašan problem, pa su neku godinu, čini mi se, da su imali... Pazite, i mi imamo povremene, i ovi svi su imali, kad se nešto krene, pa mali pomak. Mali zastoj u padu ili mali pomak, ali to je kad ste pali sa 2,5 od pre 40-50 godina, padnete na 1,49 pa poraste na 1,51. Govorim o broju dece po ženi. Dakle, to nije rešenje. To je minimalno ublažavanje problema. I Rusi uvoze, i Šveđani uvoze, i Norvežani uvoze. To su, da kažem, da imamo te primere uspeha nekog. Naravno da mora i novcem, ali sigurno da će morati da se i na drugi način podstiče rađanje i ostajanje. Nije samo rađanje, nego i ostajanje u zemlji. A to je način koji verovatno sada vidimo, posle COVID-a, da to je moguće. Verovatno da će to biti deo neke priče o radnom vremenu, o fleksibilnom radnom vremenu, o ranijim penzijama, pre nego samo novac. Novac je naravno značajan, ali i to će morati da se radi da bi... Jer svima je problem. To nije više problem jednog dela čovečanstva. Kažete, zapad nema stanovništvo, ali ima sa istoka da uveze koliko hoće. Uveze koliko je mogu, sad odjednom na istoku nema. Odjednom postaju ljudi koji nešto znaju na tim siromašnim zemljama preskupi. Pa im onda nije teško da ostanu, samo gde će da sledeća generacija da bude. A kako tumačite to? To je malo apsurdno, ali sa apsurdom se da živeti, sa paradoksom teško. Da u državama koje su dobro stojeće, gde je standard dobar, da je tu stopa nataliteta nikakva. A tamo gde nije... Dobro, pazite, to je povezano dosta sa selom. Dok vi živite na selu, nemate penzioni sistem, budućnost vam je zagarantovana decom. Znači, vi rađate... Da, ima, da, ima i toga. Vi rađate decu, deca ostaju na toj zemlji, oni obrađuju zemlju, održavaju svoje roditelje i to onda ima, taj sistem ima smisla. Tako je. Ima smisla imati dece, jer deca su onda i radna snaga. Ne postoji priliv radne snage u selsko domaćinstvo. Što rodiš, to je radna snaga. Karikiram, naravno, ali to tako. A kad dođete do toga da vam je većina stanovništva sveta u gradovima, onda odjednom to više nikakvog smisla nema. Dete je trošak. Ajde sad sa ekonomski gledam. Ovo je dete investicija. Da, to su ovi sa zapada i rekli negde. Dete investicija, ovo ti dete trošak i zadovoljstvo. Ali nije investicija. Ovo investicija u moje zadovoljstvo je dete. Ali nije investicija u ekonomskom smislu. Dakle, prosto i onda, ovo što smo već pričali, u gradu da bi počeo da radiš, mora mnogo više vremena prođe nego na selu, a selo se ispraznilo. Ne naše,
svetsko selo se ispraznilo i onda imate da vam je najefikasnija poljoprivreda na svetu Holandska, u kojoj užasno malo ljudi živi na tom selu, ali jako mnogo tehnologije je ušlo u selo i ono što su oni uspeli, a mi teško da ćemo uspeti, ne možemo prepišemo lako, oni su nagomilali iste stvari u istom regionu, znači region kukuruza, region krava, region lala i onda više nije bitno da li vam je posed mali ili veliki. Jer prosto ide jedna zajednička akcija, ide kombajn kao petospratnica pa i participira svako sa svojim veličinom poseda. Naš posjed je sad se sveo na ispod 1,9 hektara. I proizvodnja po jedinici proizvoda. Fantastično. Kod njih je fantastično, kod nas je mala. Bez obzira što... I mogu ljudi da pričaju šta god hoće. Vi sad, ne znam, pojavi se neki investitor hoće 20.000 hektara. Kako? Kako da nađete, ako imate manje od 2 hektara po posjedu? Znači, treba vam 10.000 nekakvih parcela da napravite da budu blizu jedna druge, da budu se graniči, da hoće da prodaju, a na jednoj parceli imate 2 do 3 vlasnika. Znači, treba da napravite 30-40.000 ugovora i da svi pristanu. Da bi se nešto ogromno moglo napraviti. Dakle, nije lako ni malo. Nije to zla volja ili nemoguće, ili prosto kao ne znaju. Nije tačno, znaju svi to, ali vlasnički odnosi su takvi da ne možete da ih prevaziđete. Drugo, vi vrlo lako možete tada da nađete parcelu za koju se ne zna ko je vlasnik. Ili ako se sazna ko je vlasnik, zna se imenom, prezimenom i matičnim brojem, ali gde je vlasnik, pojma nemate dalje. To ja pitah jednom kad sam vozio kroz Vojvodinu, išli smo da snijemo rodnu kuću Mihajla Pupina i Dvorskog. Ja kažem, vidim zaparloženo sve i onda pitam predsednika opštine, rekao, vidim da je to gradio neki domaćin, piše godina, to je neki salaš iz 1800 i neke. I dvor. Da, da. I rekao, sve je zakorovljeno, rekao, kad bi čovjek želeo da sredi, ma kaže, niko ti ne bi pravio problem da ti to motiviraš. I tako da, urbanizacija, razvoj nosi neke probleme koje... Hoćete da kažete, ako vas ja dobro razumem, profesore, da je zapravo odumiranje sela višeznačni problem? Naravno, on je populacijski, on je ekonomski, on ne znači za proizvodnju hrane. To se pokazalo na primjeru jedne Holandije. U krajnjoj liniji te najveći proizvođači hrane su... Holandezi. Mislim, oni su, da, po kapi, ali imate Amerika veliki proizvođač, Ukrajina bila veliki proizvođač hrane i Rusija. Dakle, Francuska. To se da organizovati, proizvodnja hrane. Da se organizujete kad možete da organizujete te različite posede. Holandija ima diferencirane, što niko drugi nema, diferenciranu poresku politiku, tako da ona u regionu, ako hoćete u regionu kukuruza da gajite krave ili u regionu krava da gajite lala, onda je to skuplje nego ako odete u region lala. Tako je. I tako da oni stvarno imaju ekstremno efikasnu, ali prosto nismo u toj poziciji, teško ćemo se naći. Mi smo usitnili posed posle Drugog svjetskog rata, a onda taj usitnjeni posjed prirodnim tokom stvari, prosto umiru stari vlasnici, ostaje za njih više dece, to se deli, tako smo došli do tih mini posjeda. Zapravo, uništavanje sela, koje ja dobro primećujem, krenulo je 1945. godine sa brzom tobož industrializacijom, dovođenja ljudi sa sela u gradove, punjenjem fabrika. Pa može sad tako se kaže, zato što je to prosto, to jeste bio proces, ali takav proces se dešava i u zemljima koje nisu imali broza. Tako da nije baš samo, ne bi mogao da se pripiše to brozu, to se pripiše jednom vremenu koje je takvo bilo, da je industrializacija bila značajna i bila je radno intenzivna i bili su potrebni ljudi, tako su se ljudi privlačili sa sela. Sad neke zemlje su uspele da te posede ili... Kanada imala beskonačno zemlje, dakle nije bio prostranstvo, jeste. Nije bio problem, ali ovde nismo mi jedina zemlja u kojoj se posed dramatično usitnio. Tako da, prosto vreme je donelo takav problem, sad vam je novo vreme i sad nemate ni ekstremno efikasnu poljoprivredu, a nemate ni broj ljudi koji žive na selu gde znamo da je fertilitet
lakše postići visok. Tako je. A zašto ste malo prepomenuli ovu krizu o kojoj svi razmišljamo, naravno, ovih dana, koja je na istoku između Rusije i Ukrajine ili malo Rusije u neko doba. Znamo svi da je Lenjin povlačio lenjirom te granice gore, jer to rusko tkivo, kako kažu ruski mediji, zapravo je od Malorusije ili Novorusije. Znamo svi da je Rusija krštena u Kijevu i na Krimu, Sveti knez Vladimir, Malorusija, Rusija i Belorusija, je li to je isto tkivo bilo, pa onda nekim inženjeringom nacionalnim kasnije je došlo do ovde dokle je došlo. Kako vi vidite, kako vi gledate na tu krizu? Mislim, kad tako nešto, na takvom mestu, tako nešto veliko se desi, tu više nema mogućnosti da se neko izvuče iz toga. Vi imate posljed kriza, ona ima moralnu dimenziju, koja je prosto svaka kriza sa moralnom dimenzijom, tu vam, kad krenete da pokušate da shvatite ko je kriv, onda idete u prosto sve dublje i dublje i uvek nalazite novo krivca. I mi smo svedoci raznih takvih kriza, ali naša kriza na Kosovu je takva, imamo dosta zemalja gde je taj problem etničkog preraspodele, čak i u zemljama mnogo blagostanja, kao što je Španija, postoji taj ogroman problem. Ima 70 neuralgije u svetu. Da, da, ali ne postoji takva sila, ne postoji tako velike države sa velikim proizvodnjama i velikim uticajem na svetsku ekonomiju. I sad vama se desi kriza u kojoj jedna, Ukrajina nije ogromna ekonomija per capita, ali Ukrajina i tekako znači za svetsku ekonomiju. Tu postoje jako mnogo fabrika zapadnih koje proizvode automobile, hrana. Rusija je ogromna po svemu. Rusija je izvoznik mase minerala koji su čak skoro ekskluzivni. Nemate na drugom mestu. I onda na tu krizu kad se reaguje sankcijama, vi dođete do toga da svetska proizvodnja se duplira cena. Mi sada već imamo fenomen da su zapadne zemlje koje ne znaju šta je inflacija u problemu da razumeju prvo gde su. Jer ako imate 6, 7, 8% inflaciju u Americi, 6, 7, 8% na mesečnom nivou, u Nemačkoj, u Evropi, to je nešto gde oni nisu navikli. Ja sam imao... Velike glavobolje. Mi smo imali jedan sastanak svetski direktora Ipsosa kojeg ima u 100 zemalja, gde je glavni šef rekao: ja se izvinjam istočnoevropskim i južnoameričkim kolegama, ali moramo da pričamo o inflacijama ovim koji ne znaju šta je to. Dakle, oni ne znaju šta je to. Ne zaboravite, ne znamo još kakve će reakcije biti tog javnog mnjenja. U tim najrazvijenim zemljama, ako se ovo nastavi. A kad gledate inflaciju, ona ima nešto što se zove leading ili prethodeći indikator. To je skok cena proizvođača. Proizvođačke cene su mnogo više skočile, što će reći energenci mnogo više skočili. Dakle, to će tek da se preliva u maloprodajne cene. Tek će se i kod nas i u svetu. A onda znate da, na primjer, u jednoj Americi taj njihov sistem zdravstvene zaštite je takav da masovno ljudi štede i da postoje ogromne količine ljudi, u desetinama i desetinama miliona ljudi koji imaju ušteđevine od, na primjer, 500.000 dolara. Dolara, evra, nema veze. I kad im 7-8% umjesto 1% izgubi to vrednost... Kalira u mesec ili dva? Ode 35.000. Ode dve operacije. Tako da će i tu da počne da se nešto kuva. Neće to lako. Dakle, svima je, očigledno, svima, ne samo ovim koji najviše stradaju, to su pre svega Ukrajinci, pa Rusi, nego svima je da se ovo što pre završi. Malo pre pominja smo pokojnog profesora Maričića, koji je meni predavao i učio nas behaviorizmu potrošača. Sad kad govorite, pominjete ove stvari. Ja sam se noćas čuo opet u pripremi za ovaj razgovor sa nekim našim kolegama u Nemačkoj. Velika glavobolja. Nemac je naviko, govorim sad o prosječnom Nemcu, ovo što vi kažete, znači ima nešto ušteđevine, naviko je da planira minimum za godinu dana unapred, u drugu decimalu, jer mu je sistem bio tako postavljen. Sada,
razgovaram sa ljudima sa severa Nemačke, gde zaista više čak si ne postoje pitanje novca, ne novca, nego zaista, kaže, problem je sa uljem, sa toalet papirom, sa nekim stvarima. Kaže, uđeš, zaista su prazni rafovi. Znači, govorimo o našim ljudima koji rade tamo kao kolege, naše novinari i tako dalje za neke agencije. Mislim da je to, sad zamislite psihologiju prosečnog potrošača u Nemačkoj kada prvi put se susretne s ovim stvarima. Mimo ovoga što ste vi rekli, imam ušteđevinu pa sam kalirao 7% i tako dalje. Mislim da je to... Ne, pazite, sad vi sad imate tu spiralu. Sad je inflacija pokrenuta, sad imate očekivanje inflacije. Tako da i proizvođači imaju očekivanje inflacije pa dodaju na cene. Tako da spirala ide gore. Nema kraja. Ja ne verujem baš u neke dramatične nestašice. One se dešavaju zato što prosto počne histerija. Tako je. Šta će biti, pa onda svi... Kod nas je bilo jednu trenutku oko brašna, ako se sećate, pa je onda ste se... Kad je krenula korona, tako, pa je ono kao daj brašna. Ne, ne, kad je krenula korona bilo oko tog toalet papira, ali sad skoro, oko ukrajinske krize, bilo oko brašna nestašica, par dana. A onda ste se saplistali sa ovom poslugom o brašnu. Doneće se brašno, samo što će biti sve skuplje i skuplje. Sve skuplje, skuplje će biti. Pogledajte šta se dešava sa automobilskom industrijom. Ali nama to nije, priznaćete, naša psiha je naš... Navikli smo na više. Mi smo među retkim stanovnicima planete koji su doživjeli i hiperinflaciju i bombardovanje. I koronu. Sad, sve zajedno. Sve smo doživjeli. Hiperinflacija je u Srbiji 93. 94. Ja sam morao da preračunam na sat, jer nisam umeo da izgovorim kako se zove ta brojka od ne znam koliko, desetina nula, pa je na sat bila 5%. Jeste. Znate šta, 4-5% na sat vam... Čitali ste i vi kad se Reichsmarka štampala samo s jedne strane u vreme velike nemačke krize, ali tako? Pa da. Jer nisu stizali da... Nama je fakturisanje decembra 93. bilo dva puta dnevno. Tako je. Važi faktura 6 sati. To je jedan... Strašno naporan život. Što kažete, Nemci planiraju, oni planiraju i neke provode planiraju po mesece unapred, a kamoli ekonomiju. Ne možete planirati ovim uslovima. Dok anglosaksonski čovek mahom planira, nažalost, ovo što vi govorite, lečenje. To je pod brojem jedan, je li tako? To je dugoročno. To se dugoročno planira. Ali mi sad imamo jedan ozbiljan uzlet standarda u Srbiji, to nije uzlet koji je uslovljen samo povećanjem plata. Mi plate koje imamo, postoji još jedan deo primanja koji se ne vidi tako dobro, to su primanja preduzetnika, kojih je 300.000, na primer, gde imate 10.000 advokata koji kao preduzetnici imaju onaj paušalni porez, tako da se oni ne vide koliko se pa je to 18.000 taksista, pa je to 12.000 IT stručnjaka, pa onda imate sivu zonu u kojoj su još uvek ovi freelanceri. Pa u toj sivoj zoni su žene, ljudi koji rade po kućama kao ispomoć, koji su nekad bili bez, sa vrlo malim prihodima, ti prihodi rastu. Pa onda imate trećinu stanovništva koje dobijaš nešto u kešu. Čak i penzioneri koji rade sitne popravke po kućama, do ovih na građevini koji nekad su registrovani, nekad nisu registrovani. Dakle, ima novca je mnogo više bilo i navikli smo da raste. Onda nezaposlenost je se skoro iskorenila. I to nije čudno se iskorenila kad vi imate da vam se, ne znam, 50.000, 40.000 ljudi manje pojavi u radnoj snazi zato što imate prirodni priraštaj slab, pa vam se oceli, na primjer, 20.000 ljudi. Imamo tu zamenu, vraćaju nam se penzioneri, a odlaze oni u radno sposobni na zapad. Tako je. Onda imamo i politiku zapošljavanja koja i ekonomske mere vlade, koji su dali rezultate. Imate, znači, 50.000 novozaposlenih, 50.000 manje stanovnika, 20, na primjer, 1.000 da se iseli. To je 120.000 pritisaka manje. To je super za nezaposlene, nema ih, ali nije dobro za državu kad nema nezaposlenih, nema odakle da ih vuče. Nije dobro za privredu, da kažemo, odakle da izvuče novu radnu snagu, ako raste, dok raste. I onda se prosto vidite da je ogroman, ne samo što je porastla plata i prihod, nego je porastao broj zaposlenih, broj onih koji donose novac u domaćinstvo. I standard domaćinstva raste, što se vidi u prometu trgovine na malo. Promet trgovine na malo raste iz godine u godinu već dramatično i raste više
ukupan novac u prometnom trgovinama koji se generisali je veći od ukupnog novca koji možete da vidite da se su ljudi primili. Upravo zbog ovog dela sivo, svetlo-sivog, skoro ne sivog. Doznake iz inostranstva su velike, ali one su konstantne. To su ti penzioneri koji se vraćaju, najveći deo je toga i oni prosto to postoji već 20 godina. Tako da to nije nešto što uticalo na ovaj porast. I onda šta vam se desi u prioritetima ljudi? Nezaposlenost pada, a odjednom raste, mala mi je plata, mali mi je prihod. Dakle, sad su mi ambicije rastu. Nezadovoljstvo ne znači da je smanjeno, zato što vi vidite neki drugi žive bolje od vas, pa hoćete i vi tako. I toga će uvijek biti. I toga će uvijek biti i to pravi mala nezadovoljstva, ali suštinski standardi rastu i sad odjednom smo došli u situaciju zbog ovoga da je veliko pitanje kako prebroditi svu ovu krizu. I samo jedan detalj, ne zaboravite da je sad autoindustrija u ogromnoj krizi. Počela je sa kineskim onom fabrikom koja je izgorela zbog čipova, a sada imate ogromnu proizvodnju tih automobila i u Rusiji i u Ukrajini. Porast repromaterijala i cena repromaterijala u čelik otišlo. Sve ono što je berzanska roba je otišlo do đavola. Mi imamo ogromnu količinu ljudi zaposlenih u Srbiji koji rade nešto visokotehnološki, neke delove za automobilsku industriju Nemačke. Odličan ste mi šlagvor dali malo pre, pa sam se uhvatio za to kao kvaku. Prvi put čini mi se u kampanji da nije, ispravite me ako greš, pomenut termin nezaposlenost. Pa sad što ne mogu da vas ispravim jer ne znam. Prvi put, pratio sam poruke ovih dana, prethodnih, i nigde nije, obično je to bio jedan od light varijanti, raste nezaposlenost, sad je taj adut negdje. Znači, nama je posljednjih 20 godina nezaposlenost bila tema broj 1. Tako je. Znači, mi smo ušli iz onog perioda sankcije gde su ljudi pogubili posao, ušli smo u period nekakvog oporavka koji je bio zapravo pumpa nekim novcem bez pokrića jedno vreme, pa su počele propadaju banke, pa su počele propadaju te firme, pa su onda došla svetska ekonomska kriza, nažalost kod nas protumačena kao šansa, što je bila potpuno očigledna pogreška. Bila je očigledna mnogima i odmah, ali prosto je greška bila. Izgubili smo oko 500.000 radnih mesta u tom trenutku i sad se to polako vraćalo. I to je negde tamo od 2015. počinje da pada, od fiskalne konsolidacije, počinje da pada taj prosto strah od nezaposlenosti. On je još uvijek bio najveći i veliki, ali je padao. I šta se desilo? Vi imate nekoliko faza. Jedna faza dovlačenja stranih investicija, a mi smo rekorderi na Balkanu sa stranim investicijama, oko 3 milijarde u proseku. Tako je. Imamo stranih investicija u poslednjih 10 godina. U početku su radno intenzivne dovođene, vrlo često i nesolidne investicije. To su bile investicije u tamo gde, ne znam, u trikotažu neko šivenje i sl. To nije neka, bog zna kakva, tehnologija. Relativno se lako zapati neki nesolidni investitor koji posle napusti, pobegni, sl. Ali je apsorbovao taj ogroman višak radne snage na trenutku. U drugom delu su počele da se dovlače investicije koje su tehnološki visoko kvalitetne i mi imamo da nam je tehnološki gledano privreda relativno dobro sad situirana. Ono gde smo, to je dobro urađeno, dobro je urađeno deo koji se tiče infrastrukture, jer time su autoputem prema Čačku odjednom su investitori dobili interes da se maknu sa autoputa Beograd-Novi Sad. Jer mogu da nađu i ljude i da ti ljudi lako dođu iz Beograda i iz Čačka negde na celom tom potezu. Tako da ta infrastruktura počinje finu disperziju da pravi. Ostao nam je ogroman problem koji je još iz doba sankcija. To je ozbiljni problemi u energetskom sektoru. S jedne strane imate visoku zavisnost Rusa, s druge strane imate deo koji zapravo nije bio saniran godinama, a koji je služio kao socijalni amortizer 90-ih. Tako je. Mi struju nismo skoro plaćali. Eksploatisali smo taj resurs
do maksimuma. Da, bila je skoro socijalna kategorija. A znate šta, ciklusi investicioni u energetici su jako dugački, koliko ja to ne razumem, ne znam mnogo, ali vidim po tome da od momenta kad počnete planirate, dok nešto ne dobijete, to prođe po 10 godina. Za razliku od infrastrukture puteva da je prođe 5 godina, a za razliku od neke fabrike tehnološki visoke da je prođe godinu dana. Sad skoro sam, ima nekoliko meseci u stvari, gostovao u jednoj emisiji sa profesorom Mitrovićem, dekanom Mašinskog fakulteta, i tada je on pomenuo prvi put, u emisiji naravno nije prvi put pomenuto tada, 4. industrijske revolucije i tako dalje, i prilike ovo sve što vi govorite, ukazujući da svet ide u pravcu, naravno još nije bila ukrajinska kriza i tako dalje, pravcu smanjenja radne nedelje. Pa je govorio, između ostalog, i u pandemiji, svaki pametan čovek u svim neuralgičnim vremenima malo okrene rakurs posmatranja, da bi izvukao neki benefit iz svega toga. Sad karikiram, naravno, ako smo već bili u lockdownu, a mi jesmo vrlo kratko u odnosu na mnoge zemlje. Mi smo bili prvi, svi su nas iskritikovali, onda su svi to uradili mnogo surovi od nas. Tako je. Da ne govorimo o Australiji, koji su bili zaključani godinama i tako dalje. Godinu dana, čini mi se. Htedoh reći, pametan čovek okrene pa kaže, dobro, sad ću se posvetiti porodici, sebi, čitanju, da izvuče neki benefit iz cele te nezahvalne situacije, nezavidne situacije. E sad, on kad pomenu to, kaže, ide se na smanjenje radne nedelje, mnoga zanimanja, kao što vidimo, ovo što vi na početku emisije pomenu ste, online i tako dalje. Kuda ide ova civilizacija? Malo pre ste rekli, pod polovine ovog veka, da će ići trend nizbrdo, nažalost, ili već kako je. Nema ko da rađe, pa ste napravili. Ako je Kina imala politiku jedno dete, ako se jedno dete rodilo iz porodice od dvoje, vi ne možete, sad to dete bi moralo da ima 4 dece minimum da bi obnovilo stanovništvo. Neće to ići tako lako. Tako je. Ne, prosto oni su imali vrlo dugo tu politiku i sad nema ko, prosto vidite u starostnom polovnoj piramidi se vide rupe. Pogledajte naša starostnom polovnoj piramida, koja više nije piramida, nego je bure, i u kome broj 80-godišnjaka dominira ili najveći pik je na 75+, a ne na neko. Ali imate, i dalje se prepoznaju rupe od Prvog i Drugog svjetskog rata u starostnom polovnoj piramidi. Dakle, čim imate neki razlog zašto nema ljudi, neće biti ljudi koji treba da slede sledeću generaciju. Prosto ih neće biti jer nema ko da ih napravi. Tako da, ali samo malo skrenuo vaše pitanje. Niste. Ono, glasno razmišljamo. Da li je statistički gledano, svi znamo ono kakvo smo Golgotu prošli u Prvom i Drugom ratu, zapravo u 20. veku celo. Mi stalno govorimo o prvom koji je bio katastrofalan, drugi je samo se nakarikao na to, zaboravljamo balkanske ratove i tako dalje. Vidi se u starostnom polovnoj piramidi. Vidi se. Sve se to vidi. Pogledajte i vidjet ćete. I mislite da ne postoji, mislim, ajde da ne budemo sad ono skeptici i nihilistički, da ne postoji model koji bi mogao da revitalizuje, da u nekoj perspektivi, znači sad govorimo o futuru 2, 3, jer svaka demografska ili pronatalna politika daje rezultate za 30, 40, 100 godina, je li tako? Ga vidite vi kao čovjek koji ceo život prati trendove i... Da, ja sam u statistici od prvog dana, znači od svoje 23. godine, a sad ima 72, tako da se napravilo tu dosta toga. Zato vas i pitam. Razgovarajući sa ministrima koji tu jesu u vladi i pokušavaju neke mere i tako dalje, i nesumnjivo postoji odlična želja, da li, sad pitam vas, koji, zahvaljujući vašim tehnikama, metodama, možete da gledate u budućnost? Dobro. A da ne budete mnogo skeptični? Svako gledanje u budućnost liči na vožnju, ali svako, na vožnju automobila gledanjem u retrovizor. Dakle, ako idu neke pravilne krivine, još ih tih uhvatiti. Ali ako dođe lakat krivina, pašćete u tamo. Dakle, teško je naravno, kad bi mogla se predvidi budućnost, ljudi bi predviđali kladionice, pa bi
pa bi pobeđivali tamo, a ne pobeđuju. Dakle, kladionice pobeđuju. Čak su i kladionice loše prognozirale za ove izbore, je li tako? Pa, mislim, one su, ono što se desilo, to je, bar ja gledam sad, ne znam baš dobro kladioničarski, ali znam da nisu bili daleko od onog što je Ipsos imao. Mi smo odlično, Ipsos je odlično uhvatio sve, osim, i rekli smo to, zbirovi po tri kategorije se lako hvataju, ali ne i raspodela između njih. Zapravo, ono što se desilo, to je, i kao da neko iznenađenje bude, jeste prelivanje stranaka, prelivanje glasača od SNS-a ka SPS-u. SPS je dobio mnogo više, ovi su dobili mnogo manje. Odnosno, zbir nije tako daleko od onog što je viđeno. Ovi proevropski, da ih nazovemo, su dobili baš ono što je dobio na istraživanjima i na kladionici tako bilo. I ove nacionalne stranke, nacionalno predeljene stranke su uglavnom bile na gornjim granicama statističkih intervala, ali malo iznenađenje su Dveri koje su dobile više od ostalih, prosto na tom rastu. I čini se, i da kao što je za ovo imate objašnjenje, da je koncentracija SNS-a i pre svega predsjednika bila na Ukrajini, a to nije ni malo izborna tema, to je mračna tema, dok je koncentracija SPS-a bila potpuno na i podršci Rusije, a mi imamo vrlo ozbiljan sentiment prema Rusima. Toliko je kod Dveri se pojavio Nestorović u posljednjem trenutku, koji nesporno ima visoki uticaj, tako da objašnjivo je. Ne kažem da je bilo lako videti da će se, jer na predsjedničkim izborima se baš desilo što je bilo u istraživanjima, čini mi se što je bilo na kladionicama, jer tu nije postojao ta mogućnost za one koji su teli za Vučića glasaju, se ipak odlučite za neko koji se pokazivao većim prijateljem, bez obzira što je to potpuno besmisleno bilo. I jeste i dalje da se sad pričamo o prijateljstvu, a ne o interesu zemlje. Ali to je toga bilo. Tako da, jedan deo ljudi koji imaju proruski sentiment, on se opredelio kod parlamentarnih ovako, ali kod predsjednik nije imao alternativu. Tako da, nije neobjašnjivo i zbirovi su, a to smo i napisali čak u saopštenju, da će zbirovi lako uhvaćeni, a da li će plivati. Jer, pazite, mi stalno radimo pozitivna izborna istraživanja i znamo da su u stotinama hiljada ljudi opredeljuju u poslednjem trenutku. Oni se po pravilu opredeljuju proporcionalno. A zašto je to tako? Pa zato što... Da se tako i Nemac ili Austrijanac ili... Da. Svuda postoji procenat ljudi. Vi imate jedan broj ljudi koji je stalno opredeljen. I on zna šta hoće. Pri tome lakše Nemcu nego Srbinu, odnosno stanovniku Srbije. Iz prostog razloga što pogledajte liste koje se konkurišu, vi nemate ponavljanje istih lista iz godine u godinu. To se stalno neke nove koalicije, neka nova imena pojavljuju. DS je dva puta išao pod svojim imenom. 92. i 93. Radikali idu pod svojim imenom uglavnom. Svi ostali su neke koalicije, nova udruživanja i mi prosto ne znamo ko je ko. Znači, treba zamisliti da sve more, da shvatite šta oni to hoće i koje su razlike. Vi treba da uzmete olovku, da čitate novine i da pišete notice sa strane, pa da to pratite jedno duže... Znači, da se bavite ozbiljnom analizom. Pa jedno duže vreme, jer se menjaju i stavovi tu. Mnoge stranke su menjale stavove usput, pa menjaju stavove i sad iza. Dakle, pritom, osim SNS-a i nekad davno SPS-a, mi nismo imali stranku koja je imala ubedljivu većinu vlasti. I da možemo kažemo, da, ja znam, oni su krivi ili oni su zaslužni za ovo što valja, krivi za ono što ne valja. Jer to možete kažete kad neko ima većinu stvarno. Kad imate koalicijne stranke, koalicijne vlasti, pa imate... Ne znam, naše vlade su između 16 i 26 stranaka. 14 je bilo najmanje, čini mi se, koštureći 16. Naši parlamenti su preko 44 stranaka u proseku. U našem parlamentu imate po 20 stranaka u proseku koje nikad nisu bile na izborima pod svojim imenom, niti su ikad pod nekim novim imenom kao za Evropsku Srbiju ili za decu ili sve znam, osvojile vlast. Nego nikad prosto nisu bile. I to imate i u koaliciji na vlasti. Imate stranke koje nikad nisu išle na izbore, a poznati su lideri. Imate i u svim opozicijnim strankama gomilu ljudi koji nikad ni ljudi, koji su poznati iz stranaka koje znamo, nikad nisu bile na izbore. Tako da mi kao birači u stvari uopšte ne znamo šta oni mogu da nam priušte.
Ovaj koji glasa u Americi, Engleskoj, Nemačkoj, to je već 100 godina iste stranke. Bili na vlasti, pali sa vlasti, odlučivali, znamo gde su nas lagali, znamo, i biraš ih ovo zna, mi ne znamo to. To je jedna strana. Druga strana medalje jeste da u celom ovom periodu, koliko god da raste ekonomski potencijal ljudi pa i zemlje, u celom periodu mi ipak imamo ozbiljnu borbu za preživljavanje. Dakle, dok se ja borim za preživljavanje, sad treba mislim ko je tu koga uvredio, ko je rekao istinu. Pritom, imamo medijski prostor koji se zagadio strašno, Twitter, Facebook logikom. Dakle, svako može da kaže šta god hoće i može da bez ikakvog posljedice da slaže koliko god hoće i te laži kolaju kroz medijski prostor. Vi danas imate 2600. Bez ikakve odgovornosti. I znate da u Srbiji imamo apsolutni rekord 2600 na medijskih jedinica. Nisam znao to. 2600 medijskih jedinica, to za gledalce vjerojatno nije važno, a svega 440 miliona eura onih prihoda koji oni imaju. Kolač. Kolač je nikakav. Dakle, i sada, naravno, odjednom Twitter i Twitter model postaje... Tako da, vi ne možete ni kroz slušanje tih njihovih rasprava da Bog zna šta vidite. Onda ne možete napraviti, kažu, dajte mi debatu. Pa ne možete napraviti debatu kad imate 20 lista. Kakva debata? To ne može, debata može kad imate drugi krug predsjednika. Dakle, i to. A onda imate, znači, borim se za opstanak. Komplikovano mi servirate informacije. Onda su ljudi, imaju inteligencija normalno raspoređena. Pa ne mogu baš svi sve da shvate. A baš kao što imamo jedan fantastičan manir, tu smo bolji, među boljima u svetu, a to je ta teorija zavere i prepričavanje šta su Putin i Biden juče pričali na svakoj slavi. A kako sad, profesore... I tako da nemamo dobre informacije u suštini, nije ni malo lako se snaći u celom. I onda šta se dešava? Vama se ljudi, to smo počeli toga, vama se ljudi opredeljuju u posljednjih mjesec dana. Ono što smo mi do sad uvek vidjeli... Da ne kaže možda posljednji dan. U posljednjem danu bude značajan broj ljudi. Bude značajan, bude u 100.000, 200.000. Se opredeljuju u posljednjem danu. I šta, mi smo znali da se oni opredeljuju pre svega i do sadašnje iskustva tako, prema tome kako opredeljuju njihovo okruženje. Znači, njih to ne interesuje. Evo, juče sam vidio podatak. 200.000 ljudi su registrovani kao pijanci. I oni su birači. Naravno. Hoću kažem, birači su svi živi. Svi koji imaju prava, svi koji imaju 18 godina, birači su, zato imamo i taj birački spisak od 6,5 miliona, a zapravo u Srbiji ih je maksimum 5 miliona, a ostali su u inostranstvu sa pasošima i adresama u Srbiji, ne tamo. Dobijaju ovde pozivnice, nema. Tako da, sve taj konglomerat utiče na to da jedan broj ljudi se ne odlučuje. Svi do sadašnje iskustva bila su on proporcionalno sporedi. Ovo što smo sad videli, da smo imali skokove ka ovim nacionalističkim strankama i da smo imali prelivanje prema SPS-u. U principu i dosadašnje iskustva su bile proporcionalne. Ovo je prvi put... Jeste to svesno sad izbjegli da se kaže desnica? Zapravo, jer ja u mom serijalu tvrdim da, iako je levica i desnica nastala posledično francuskoj buržoaskoj revoluciji, kad se prvi put pojavila, danas ja mislim da i ne postoji ni levica ni desnica, jer imamo jedan paradoks, profesore. A to je da su danas levičari naklonjeni zapadu, a takozvani... Neki, a neki levičari Rusima. A onda ta desna strana ili nacionalna rodoljubiva strana naklonjena na istoku, što se sve negde izmešalo, priznaćete. Kad pričam, koliko kažem, rast desnice i on je svuda u Evropi rasta, ali zapravo mi ovde, oni sebe su sami nekoliko puta isticali to i to stoji. Oni koji naglašavaju patriotski razlog za bilo šta što rade, pa sad koliko god to može biti pogrešno. Mislim, ja mogu polemišati da to nije tačno, ali naglašavaju ljudi. Tako da to je taj patriotski blok koji jeste desno orijentisan, ali njemu se vrlo približio u stavu prema, na primjer, ukrajinskoj krizi SPS, koja je levica. Tako da nije baš to tako drugo. Mislim da se mnogo toga izmešalo. U svetu se izmešalo prosto to. Kod nas se nikad nije ni formiralo da bi se izmešalo. To je jedna strana medalje. Druga strana medalje jeste da ne postoji ni članovi vrhuške stranke koji su pročitali detaljno njihove programe.
a kamoli birači. Dakle, mi slušamo lidere. I lider je brend. Lider je nosilac brenda, uglavnom, stranke. Tako je. I vi imate, vi znate... I to je negde u karakterologiji i u senzibilitetu našeg roda. Složit ćete se. Pa jeste, lakše, naravno. I iz teorije brendova je to tako. Mislim, ne možete vi da dođete i da zapakujete prašak u belu kesu i da ga stavite pored Ariola i stavite istu cenu. A nama se to dešava. Nama se dešava, partija rodila se juče i on će da pobedi. Tako da, potpuno ljudi ne znaju. Ja sam imao sad novinarni eksperiment kad me pitaju o strankama. Ja pitam, a kako se zove Šapićeva stranka? Kako se zove, ne znam, Jeremićeva stranka? Ne znaju. A kažu, glasat ću za Jeremićevu stranku. Tako je. Tako da, prosto nisu... I onda zapravo samo su ljudi pokazatelji toga i više ono što vidim iz istraživanja nije važno šta se priča, nego ko priča. Ja sam stvorio poverenje i sad tu postoji jedna dilema koju ću sad otvoriti, koja za vas može biti interesanta, a to je da li mediji kreiraju takve uslove ili zapravo ljudi se opredeljuju da prate one medije koji govore ono što govori njihov lider i ono što se njima dopada. Jer jednostavno... To je inverzna funkcija možda. Očigledno postoji tu nekakva iteracija, pa malo pratim ono, pa stvorim svoj stav. I šta smo mi onda dobili kao rezultat toga? Dobili smo navijačke grupacije koje uopšte ne žele da čuju šta druga strana misli. Vi imate takozvane bablove ili te balone gde su ljudi na društvenim mrežama uopšte nemaju one koji misle suprotno. Imate vrlo jasnu podeljenost publike po velikim televizijama, politički jasno. Vi možete da predvidite izbore prema broju gledalaca pojedinih televizija. Tako da, postoje još neki indikatori koji mogu, da ne pitate ljude da znate kako će glasati, ali ovo je jedan. Ali u svakom slučaju, vi ste pitali za budućnost. Velika i daleka budućnost se ne može uhvatiti. I šta će se dešavati u budućnosti, to apsolutno je teško gledati. Pa čak i vremenska prognoza je... Vremenska prognoza se dobro hvata za nedelju dana. Zato što preko nedelju dana. Preko nedelju dana već nije moguće, zato što su ti... Ali tu su matematički modeli jako dobro razvijeni. Međutim, to su matematički modeli bez subjektivnog uticaja. To su ono što se dešava tamo sa oblacima, sa kretanjem vazduha, ne postoji niko ko kaže, ma ja mislim da idem levo, a možda ću ići desno. I koji vam kaže nešto što jedno uradi drugo. A u politici i kod ljudi toga ima. Tako da je teško to uhvatiti. Tehnologija će sigurno dramatično rasti i sigurno će robotika dramatično učestvovati u industrijskoj proizvodnji sve više i više. Roboti ne samo što efikasnije proizvode, nego ne idu na bolovanje, ne ostaju u drugom stanju, ne svađaju se, ne puše. Ali ne plaćaju porez. Ne plaćaju porez, ali ljudi je sve manje. Tako da ti ljudi koji plaćaju porez, oni će preći da rade u industriju, kao što smo napomenuo u početku, industriju zabave, industriju i servise ljudima. I to raste. A kako, profesore, gledate kao da je sumrak demokratije, šta god značilo, da li je to fantazmagorija već postala, ako nije bilo od početka, posle američkih izbora, kada iseku aktualnog predsednika u šestom minutu njegovog obraćanja, kada gomila izbornih nepravilnosti, neko glasanje poštom, neko... Kako ste... Znači šta je Ivan Krastev jednom napisao, kaže, demokratija je počela tako što je 10% ljudi biralo neke predstavnike koji su imali 90% vlasti. Sada 90% ljudi bira predstavnike koji imaju 10% vlasti. Demokratija se kretala očigledno od... Nije to moja tema. Nema tu mnogo brojki. Tako je. Ali demokratija se kretala od odlučivanja prema kontroli. I vi ste dobili zapravo četvorogodišnje mandate u kojoj jednu godinu gledaš gde si, dve godine nešto pokušaš da uradiš i četvrtu godinu gledaš gde ćeš. Tako da svi pokušaju da budu mainstream. I kad uđete u jednu administraciju, bilo koju, a imao sam prilike da uđem i u Evropsku, držao sam neki kurs za 11 ministara inostranih poslova Evrope, i vi vidite kako to odjednom svi gledaju da ne kažu nešto drugojačije, jer treba da se sad sutra nađu na novoj funkciji. Zamislite danas Jaltu. Zamislite danas da neki Churchill i neki Roosevelt napišu nešto što je
trajalo 50 godina. Zamislite danas da neki De Gaulle uzme i reši problem Alžira. To je nemoguće. Prosto je nemoguće, zato su kratki mandati i mandati su prilično uhvaćeni u sisteme kontrole. I onda vam ostaju da funkcionišu dobro one države koje su već razvile dobre institucije. A one koje nisu razvile institucije, onda se pokaže da autoritarni režim bude efikasniji nego demokratski. Jer onaj koji nema razvijenu instituciju, on ima mehanizme odlučivanja užasno komplikovane. Tako je. Tamo gde postoje dobre institucije, tamo mehanizam radi nekako. Da li ja mogu ovo vaše da prepoznam kao najavu i dao Bog da se ovo što se dešava u Ukrajini i Rusiji završi što pre, naravno na miran način, a ovo što ste vi rekli, negde sam prepoznao kao najavu neke nove Jalte u nekom trenutku. Ne, ja to nisam rekao, niti to znam. Ja sam to izvukao, dozvolite. Niti bi to mogao da najavim, niti to znam. Ja samo govorim da mi je teško da zamislim današnje lidere sveta, da se nađe njih trojica, četvorica, da napravi neki dogovor. Neku podelu karata. Kakvu god, i neki dogovor koji će trajati narednih 70. A taj dogovor je trajao 70 godina. Tako da, teško je. Bojim se da... A pritom imate i taj novi model završavanja ratova nerešeno. Mislim, NATO nikad nije priznao pobedu na Kosovu. Kad NATO nije priznao pobedu na Kosovu, vi imate da pola država sveta priznaje Kosovo, pola država sveta ne priznaje. Tako je. Vi nemate algoritam da se svi u Srbiji sada, da svi polude i da svi kažu, e, Kosovo ćemo da priznamo. Vi ne možete da priznate. Treba vam serija referenduma da bi izmenili ustav, da bi svašta treba da uraditi. U krajnjoj liniji, to je ono što ja često postavljam pitanje mojim gostima. Dobro, ako je to gotova stvar, zašto nas i dalje pritiskaju? Znači, nije gotova stvar. Ne, mora, pa nije. Ali zašto? To je bila humanitarna akcija. Kako se zove u Ukrajini sada ovo? Specijalna operacija. Specijalna operacija, to nije rat. I on se verovatno, kao i svi ratovi koji su se sad dešavali u poslednje vreme, neće završiti pobedom nekoga. Poslednji rat koji se tako lepo završio pobedom je Drugi svetski rat, gde je onda poraženi imao zadatke koje je trebalo da ispuni i na kraju je tako dobro ispunio da je postao najjači. To su Nemci. Tako ili Japanci. Ali su se znali, nalazi su uslovi. Sad se u stvari uslovi prilično su u fazi, onako... kao klizaju. Možda bude, ali ne mora znači baš tako. I sad vi imate... I onda mi dođemo i kažemo, pa Rusi su naši zaštitnici i tada ljubav prema Rusima kreće da raste do nivoa da im praktično poklonimo energetski sektor, jedan deo, jer su oni stvarno bili naši zaštitnici u te rezolucije 1244 koja je se naslonila na nešto što nije bio završetak rata pobedom, nego završetak rata nerešeno. A rat, ako se neko bombarduje, to nekako meni deluje kao rat. Profesor, ulazimo u sam finiš. Predlažem da pogledamo vaš TV portret. Profesor dr. Srđan Bogosavljević, diplomirani je matematičar. Rođen je u Beogradu 1950. godine. Magistrirao i doktorirao matematičku statistiku. Sa matematičkom, statistikom i brojkama se bavi ceo svoj radni vek. Prvi posao mu je bio u Institutu za statistiku gde je radio od 1975. godine, a od 1982. do 1991. je bio direktor instituta. Proveo je godinu dana u statistici Holandije kao konsultant. Nakon instituta, 1992. godine, postaje profesor Beogradskog univerziteta, redovni je profesor i predaje predmete vezane za matematičku statistiku, metode analize i prikupljanja podataka i istraživanje tržišta. Od 1996. rukovodi Strategic Marketingom, čiji je jedini osnivač. Od 2009. je direktor Ipsos Strategic Marketinga i Ipsos Adria nakon strateškog partnerstva francuskog Ipsosa, jednog od globalnih lidera u istraživanju tržišta koje pokriva više od 100 zemalja sa oko 17.000 zaposlenih, zatim zagrebačkog Pulsa i beogradskog Strategic Marketinga. Osnivač je i dugo godine bio predsjednik upravnog odbora kompanije za merenje TV auditorijuma, AGB, koja sada posluje pod imenom Nielsen Audience Research. Kao konsultant radio je za UNDP, WB, GIZ, UNICEF. Od 2015. je u penziji,
ali dalje predaje na univerzitetu i radi kao konsultant, ne samo za međunarodne organizacije, već i za Ipsos globalno. Od momenta osnivanja do danas, Ipsos Strategic Marketing, ubedljivo najveća istraživačka kuća u Srbiji, a Ipsos, klaster kojim se upravlja iz Beograda, je najveći istraživački lanac u Zapadnom Balkanu. Od kada postoji nagrada za najbolju istraživačku kompaniju u Srbiji, od 2007. kada je ustanovljena nagrada Punom parom napred, Strategic Marketing je njen dobitnik. U nizu priznanja datih Ipsos Strategic Marketingu, Srđan Bogosavljević dobio je i nagradu za životno delo i nagradu za razvoj marketinške misli. Srđan Bogosavljević izdao je više od 400 naučnih i stručnih radova i rukovodio velikim brojem kompleksnih projekata. Dobar dan, poštovani gledalci, ako ste se uključili ovog trenutka, mislim da ste mnogo propustili, to malo pretencijno zvuči, naravno, ali imaćete prilike da gledate u reprizi na više od 80 lokalnih medija tokom današnjeg dana. Srđan Bogosavljević, profesor, doktor moj, a i vaš gost, evo već čitavih sat vremena pričamo. Molim vas, profesore, pitali su me mnogi gledalci putem društvenih mreža kad su čuli da ste vi naš gost danas. Kaže, možemo da čujemo u nekoliko rečenica Dontov količnik. Često se pominje Dontov sistem, količnik. U nekoliko rečenica zamolio bih. Hoćete mi dati tablu i 45 minuta ili... Ne, dajem vam minut i po bez table. Bez table. Dontov količnik je način da se raspodele mandati, pošto jedan broj stranaka ne upadne i onda onoliko koliko imate procenata, to se deli sa brojem mandata i onda se rangiraju količnici. Mm-hmm. Šta to znači? Stranka koja ima puno procenata će imati veće količnike te i prvi, i drugi, i treći, i četvrti. To se prosto ide, ono što ostane se ponovo deli, pa sve što ponovo se deli. I onda dolazite do toga da se rangiraju količnici i opredeljuju mandati prema tim količnicima. Velike stranke na taj način dobiju malo iznad onoga što bi proporcionalno dobili. Mm-hmm. Jedan, dva, a ove male dobiju manje. Šta je tu, ono izbegava, kad uzmete samo po procentima, onda dobijete, ne znam, 32,6, e pa ne možete da dobijete 32,6 mandata. Onda mi bi mogli da kažete u redu, oni što su ostali ispod cenzusa, da imamo koliko je tu procenat, ali opet dobijete nešto da možete deliti čoveka, pa ne možete ga baš lako, a da preživi kao MP, mm-hmm. kao poslanik. Kao... Dakle, morate da zaokružite, da zovete na cele brojeve i to zaokruživanje, efekat Dentovog količnika ide da zaokruživanje ide malo ka jačima, a slabije, malo slabije prolaze, s tim što se posebno radi za manjine ranije smo imali 0,4, to je takozvani prirodni prag. Zašto je to prirodni prag? Zato što od 100% kad podelite sa 250 je 0,4 poslanika. I taj prirodni prag, ako pređe taj prirodni prag, od 0,4 dobije 0,4% poslanika, to bude, ne znam, od 250 koliko to bude, a onda kako raste procenat, tako raste broj mandata. Sada je za manjinu uvedena novina koja je da se množi sa 1,35 njihov rezultat. I ubacuje za manjinske stranke. Za manjinske stranke i on se ubacuje u ceo Dontov sistem. Trenutno to deluje kao dobro za manjine, ali postoje scenarij u kojem može da ispadne loše ako se dve, tri stranke samo dobiju velike procente, onda može se desiti da manjina sa više od 0,4 ne dobije. Tako da, ali u svakom slučaju, to je Dontov količnik je zapravo način da se izrangiraju sve što stranka dobija i onda da nemamo podeljenja poslanika. I efekat tog Dontovog količnika jeste malo više velikima, malo manje malima. Mislim da smo razumeli. I za sam kraj, Srđane, ceo život ste u statistici, matematičkim modelima. Da li se zaista sve dešava u nekim ciklusima, u životima, u civilizaciji? Pa, vi znate, u teoriji vremenskih serija, one se dekomponuju obično na trend, na ciklus i na slučajnu komponentu. Uh-huh. Znači, postoji nešto što nije u ciklusu,
ali postoje veliki broj vremenskih serija, imaju vrlo jaku i jasnu cikličku komponentu. One, postoji ta mala ciklična komponenta, znači ona se sezonska, znači znamo da neke sladolede se ne jede, ne znam, zimi, nego se jede leti. I prosto postoje stvari koje su sezonski uslovljene. Mi znamo da u ciklusu plata imamo januarsku platu kao najveću uvek. To je taj sezonski deo. To je takođe ciklus, ali on je mali ciklus. Postoje veliki ciklusi, za mnoge stvari se oni uočavaju matematički, za neke se naučavaju matematički, ali se ex post vide, a za neke i nema ciklusa, tako da samo treba. Da li je... Naprimer, nemate ciklus, baš Bog zna kakav, u očekivanom trajanju života ili u starosti stanovništva. Ono stari pa stari. A da li je istorija magistra vitae? Sigurno. Hvala vam, gostovanje. Bilo mi je zadovoljstvo. Takođe. Poštovani gledalci, bilo je još jedno Lice nacije u 12, Radio televizije Pančevo. Siguran sam da ćete nas gledati tokom današnjih dana na više od 80 lokalnih i regionalnih medija širom Srbije i regiona i u reprizi u sredu u 20 sati na istom ovom kanalu. Moj, a i vaš gost je danas bio Srđan Bogosavljević, profesor koji je čitav život proveo u statistici i matematičkim modelima. I drago mi je, profesore, što danas nismo pričali o izborima, jer prva asocijacija kad vas gledoci vide, aha, neki izbori su, a nisu. I hteo sam da ova emisija izgleda u nekoliko drugačije. Hvala. Da li je tako i da smo uspeli u tome, o tome će gledoci odlučivati. Hvala. Pominjali smo izbore, ali... Tako je. Hvala vam još jednom. Poštovani gledoci, do gledanja za 7 dana na istom ovom mestu. Želim vam prijatno i ugodno provedeno vreme.